Pa imao sam 15 godina kada sam napustio roditeljski dom. To je bio jedan divan osjećaj slobode, takođe i uplašenosti. A svih otprilike nekih prethodnih 15 godina kao da sam se spremao na taj put, da postanem samostalan, da raširim svoja krila i da samo krenem dalje. Na neobičnom putu upoznajem razne ljude koji mi pomažu da preletim, tako reći, dalje i da moja krila samo postanu još veća i još jača. Tamo sam upoznao, tako reći, svoju drugu majku, koja je bila potpuna suprotnost mojoj pravoj majci. Dozvolila je da radim sve ono što moja prava majka to nije dozvolila. A to je da živim svoju sreću i živim svoju slobodu. I zahvalan sam je na tome. Mislim, zahvalan sam i svojoj majci, jer da nije bilo nje, ne bi ni mene ovde bilo. Potom sam promenio grad sa 18 godina i došao u još veće prostranstvo. Još jedan veći raskoš koji je počinjao da uzima maha. Tada sam shvatio da uopšte nisam slobodan. Da sam još više zarobljen. Da živim ono što nisam ja. U momentima je bilo teško, a u momentima tako lako. Naišao sam na razne prepreke, na razne osude. Bili su tu ljudi koji su me zagrlili kada mi je najteže i kada mi je najlepše. Bili su ljudi koji su mi okrenuli leđa. Trenutak kada sam otkrila društveni aktivizam i njegove mogućnosti je bio jedan od prelomnih momenta u mom životu. To je bilo jako davno sad već, negde u 3. 4. godini srednje škole. Kada iz moje perspektive svet nije izgledao kao potpuno prijateljsko mesto i kada je bilo puno prostora gde bih nekako razne stvari promenila, drugačije postavila, napravila da su prijateljskije raspoložene prema ljudima i prema meni samoj. I onda sam u nekom momentu shvatila da je, čime god da se bavim, društveni aktivizam put kojim ja želim da idem u životu. Na prvo mesto, verovatno, zato što mi pruža mogućnost, bar da probam, da ispravim neke nepravde, kako na ličnom nivou, tako i na nivou društva, a i pored toga mogućnost da nešto menjaš koje ti daje nekakav osjećaj da se i ti pitaš za nešto. Da posjeduješ neku moć da nešto promeniš na bolje, da nisi u nekom bezizlaznom položaju. Prelepo detinjstvo i odrastanje trebaju da postave koren ili ti osnovu za kvalitetan život. I moj život je tako i počeo. U mene se mnogo ulagalo u obrazovanju, u informisanju i u svemu. I najlepši dan u nedelji, u mesecu, u godini su uvek bile nedelje. Zato što bi ta dobijala doručak u krevet. Ne znam zašto. Moja mama je volela da ja dobijem taj doručak u krevet. I sa 9 godina to kobno jutro, čekanje prženica, bele kafe, mirisa te mamine prženice, to je nezamenjivo, se završava, nažalost, u bolnici, zato što se iznad mog kreveta zbog komšinice i problema u njenom stanu odvalio ogroman deo
plafona koji samo čuješ pucanje, ali ne možeš da reaguješ, kao da se pomeriš, da se baciš negde. I taj plafon koji pada i dobijem udarac u glavu. Dakle, ja se nisam rodila kao neko ko ne vidi svet, ko ne vidi boje, lišće, cveće, ljude, sunce, crveno, zeleno, osmeh, usta. Znači, sve sam ja to videla, ali od 9. do 36. godine su pokušavali da izleče ono što je napravljeno, eto opet kao 6. dan ispiranja oka, malo nekih ogrebotina od tog plafona, ja sam tu dobro prošla, nisam imala ni potres mozga, imala sam samo te puno prašine u očima, jer sam u tom momentu i gledala zapravo kako to pada. Nažalost, 6. dana su zamenjeni kartoni, medicinska sestra svojom greškom mene sprema injekcije po drugom kartonu i ja dobijam terapiju za osobu kojoj se suše očni živci, tako da znala sam već sa 11 godina da ću izgubiti vid, ali nisam znala kad. Nisam se za to spremala psihički, kao sad kad ja budem u mraku i slepa, to će i da izgleda ovako. Nego sam gradila taj koren, kao što kažem, za obrazovanje, za sve što je važno za čoveka da dobije mnogo informacije dok je mali, da roditelji u njega ulažu čitajući, obilazili smo mnogo lepe države, zemlje, tako je bilo vreme. Tako sam onda shvatila da moram da gradim taj jedan veliki fond slika. Tako da sam nastavila i dalje da obilazim zemlje i svake zemlje sam ponela po jedan album koji u mojoj glavi danas čine te predivne slike od kojih živim. One blede i kad god ja upadnem, često mi se desi da upadnem iako tako ne izgledam, u depresiju, teško mi je, jer svi mene vide kao jaku ženu. Ona sve može. Mogu da budem i dobra majka, i dobra predsjednica saveza, dobar novinar, dobar kolega, dobar saradnik, ali moram ja prvo da budem dobra coka. Ta dobra coka se kući zapravo i odlazeći sa lokacije na lokaciju uvek vraća na taj koren detinjstva, saznanja da ćeš da jednog dana ostaneš bez čula vida, a to je 90% informacije u životu dobijate vidom. Samo kad otvorite oči, koliko vidite dok trepnete. Tako se ja vraćam u te foldere, u te zemlje. Otvaram svaki put te albume i te slike i kulture, počevši od svake zemlje, od kuhinja, od onog kako oni žive, šta oblače, kako je tkanje njihovih materijala, do toga da nije isto drvo ovde ili u nekoj drugoj zemlji, do čak i mirisa same zemlje. Ponekad sam se savijala kao planinar i uzimala onako, imam dosta kamenčića, moji prijatelji kada dođu vide na računaru, tako oko računara u nekim policama 1000 nekih malih obeležja za koje, tako ja kad brišem prašinu, pustim nekad da padne prašina, jer dosta duže vremena provedem sa tim kamenčićem i onda se osmehujem odakle je on, iz koje zemlje i tako. Svaki taj kamen, svaka ta figura, svaki poklon u mom životu je u svom albumu. I kada ste u mraku, niste u mraku jer živite od tih slika.